Nedelja. Šta bi Vasa Mić bio da nije odbojkaš? Pretpostavljam fudbaler. Aha. Jer ovako kad pitaš, gomila ljudi ne zna da su naše pesme Dunav je moje more ili Palačin. Vi ste nekako, hajde da kažemo, sadašnja verzija top list. Mnogo mi je lepo kad mi to neko kaže. Ja to stalno govorim. Svoju drugu stranu otkrivaju arhivator državnog posla Dejan Cirjaković, frontmen benda Kilo Kilo Banda Vojislav Malešev i sportski as Vasa Mić. S druge strane, nedelja, 16 časova, RTV 1.